Иди узми в руки. Вот ты там раз так его сидишь. Да мраз. Где треба ти? То је Елена купила Вуку, то је Вуко. Изволи. Изволи, Вуки, то ти за Нову годину. Добро је, добро, немој то да више вадиш. То је Вуко пакетич, ово је твој. Ели, Ели. Ovi moj majica. I kod vas ili ja? Mogu još nešto da te pitam. Da li ti znaš neku drugu pesmu za tebe? Koju pesmu? Dobro, pa, a koju još pesmu znaš? Seti se, seti se. Dođi da te podsjetim. Ajde iz početka. Ajde. U proleće kao sižeću, idi kod deda mraza. Kao deće rastu parkovi za deću, i nema sada mogu samo kašet ljude, velike deća se maju ljude. Bravo! Ali kaži mu kako ti se zove. Tvoj tata. Tata zove. Da ga pozdravim? Da. Dobro. Vidimo se sljedeće godine. Ali